Ja sam zaista prezadovoljan što je Dom kulture, naš Dom kulture, domaćin prvog festivala Centara za kulturu, Domova kulture, ili tipa ekvivalentnih centara za kulture, kako nas nazivaju, kako se prepoznaju u zakonu. Za razliku od ostalih ustanova kulture, mi nažalost nemamo neko naše krovno udruženje. Zakon kreiranja bilo kakvih zakona, znači ne učestvujemo mi u svemu tome. Ovo je neki nastavak, kažu da je 90. godine su domovi kulture imali neka svoja udruženja, međutim u međuvremenu nije bilo i ovo je taj prvi sajam koji kreće kod nas i zaista meni pre svega zadovoljstvo je nama domovi kulture, a verujem i ostalim učesnicima koji su došli na ovom prvom sajmu, da možemo da se vidimo, da se upoznamo, da se dogovorimo o nekoj daljoj saradnji, ili bilo kakva saradnja od razmjena međusobnih programa, znači ne znam da naš kor od Kladovo, folkloru, Kikindu i obrnuto sve jedno, dovođenje bilo kakvih programa, negde ovde u blizini će svakako smanjiti cene tih programa i u svakom slučaju nam ovaj festival će nam omogućiti tu saradnju i mogućnost za dalje napredovanje iz organizacije, verovatno i nekih većih festivala, apliciranje prema Ministarstvu kulture, prema nekim inostranim donatorima i tako dalje, mislim sve ono što je interesantno za kulturu i za to što mi radimo i verujem da će zaista u narednom periodu biti još bogatiji program kad je kultura u pitanju u Pirotu i naravno na misiju Srbije. Tu su ljudi iz Ministarstva kulture, što se tiče ostalih centara za kulturu imamo iz Čačka, iz Kikinde, iz Požarevca, iz Beograda, iz Niša, Medveđe, tako da ima sa svih strana. Ima nas mnogo više tih centara za kulturu i domova kulture, međutim sad nisu svi došli, ali kažem danas da je ovaj prvi početni korak i nadalje će biti sve bolje i bolje.